Poštovani gledalci, gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Oni jesu za promene i priključili su se protestima 1 od 5 miliona, ali nisu u Savezu za Srbiju. Sa kojim se stavovima slažu, a sa kojima ne, reći će nam lider, odnosno predsjednik nove stranke, gospodin Zoran Živković. Dobro jutro, dobrodošli. Dobar dan skoro. Evo, rekla sam da niste u Savezu, niste se priključili. Sa kojim se to stavovima slažete, sa kojima ne? Mislim da je važnije to da se stvorila jedna grupa stranaka i stranaka koje su formalno stranke i neki koji su pokreti i grupe građana i nezavisni intelektualci, kritička javnost i da se održavaju protesti koji su i s jedne strane samo hrabrenje nas koji učestvujemo u tome, građana pre svega, a sa druge strane i pokazivanje puta kako treba da se ide ka pobedi nad ovom lošom vlašću, a to znači da svuda gde možemo da sarađujemo, da sarađujemo. Naravno, postoje stvari koje nas razlikuju. Naravno da nova stranka sa Dverima ima vrlo malo ideoloških sličnosti. Znači, mi smo stranka koja misle da je Srbiji budućnost u Evropskoj uniji, ne zato što smo zaljubljeni u Evropskoj uniji, nego zato što to pokazuju jasni podaci. Znači, naša spoljnotrgovinska razmena je 70% sa Evropskom unijom. Još dva podatka. Naša spoljnotrgovinska razmena sa Rusijom je manja nego plasma naše robe na teritoriju Kosova. Znači, to su nemerljive stvari. Evropska unija je, naravno, ima svoju krivicu u 90-ima, u bombardovanju Srbije, u svemu tome. Ali, s druge strane, posle 5. oktobra najveću pomoć i materijalnu i svaku drugu smo dobili sa te strane. I najvažnije, sistem vrednosti koji definiše Evropska unija u sve probleme koje naravno ima i ta integracija, je takva da je to najbolji deo sveta. Svi žele da imaju uređen život, bilo da je u pitanju školstvo, zdravstvo, sloboda medija, sloboda inače, mogućnost za posao kao što je to u Evropskoj uniji. Zato smo mi sa te strane. Naravno da mislimo da problem Kosova treba se reši tako da to rešenje bude što brže i da bude konačno, a da pre svega korak ka statusu tog Kosova ili Kosova i Metohije treba da tome prethodi status, a to je pre svega status manjine na Kosovu, to su Srbi i drugi ne Albanci, da budemo sigurni da nijedan građanin na Kosovu, bilo da je Albanac, Srbin ili neke treće nacije, ne mora više da se plaši za svoj život. Neki drugi misle da to treba da stoji u fioci, pa će nekad Rusi da postanu mnogo veći i oni će da nam reše Kosovo. Rusi nam nisu rešili nikad ništa. Nisu nam rešili ni bilo ko drugi. Naprosto, pogrešno očekivati da će neko da dođe da vam radi vaš posao. Treba da tražite saveznike, ali saveznike koji imaju komplementaran stav sa vašim interesima, a ne da vide da li ih u nekom trenutku vi njima trebate, kao recimo što Rusima Srbije danas treba kao kamičak u cipeli zapada da se pokaže da Rusija još ima neku ovde moć. Imamo jednu, ovaj protest se zove 1 od 5 miliona, to je reakcija na onu Vučićevu nesuvislu izjavu da je 5 miliona dođe, neće ništa. A onda kad su oni pravili, ne protest, nego miting podrške, kad je bio Putin tu, onda su rekli 1 od 300 miliona. Onome, nas i Rusa 300 miliona. Ima samo jedna mala, to je Sovjetski savez imao 300 miliona. Rusa nema 150 miliona. Tako da, postoje razlike u ideologiji i njih treba razumeti. Svako ima pravo da ima svoju grešku, svoju pogrešnu procenu, samo ne treba dozvoliti da bude vlast. Sa strankama koje su u Savezu za Srbiju, koje su inače međusobno raznorodne, skoro jedna se predstavlja kao levica Srbije, Dveri se predstavljaju kao krajnja nacionalna desnica, svako ima pravo, kažem, na svoju zabradu, ali nama tu nije mesto. Mi mislimo da možemo da uradimo nešto u integraciji, u komunikaciji, u budućoj koaliciji, ako se stvore uslovi za to, i da predstavljamo ono što je politika nekadašnje demokratske stranke Zorana Đinđića, a to je Srbija u Evropi i Evropa u Srbiji. I kako samo gledate na to što je Savez za Srbiju, iako niste u Savezu za Srbiju, samo želim da iznesete svoj stav, potpisivali su sporazum sa narodom, odnosno potpisivanje, i u sporazumu sa narodom se ipak negde pominje i Evropa i ulazak. Sporazum sa narodom nije sporazum Saveza za Srbiju sa narodom, nego svih potpisnika i mi smo među njima, ja sam to potpisao.
Tamo na jednom mestu piše evropske vrednosti. Mi smo insistirali da više naših popravki za taj dokument uđe i, boga mi, ja sam zadovoljan. 65% naših predloga kako treba promeniti sporazum je usvojeno. Rekli su neki, nemojte sad, EU nije prioritet, ali piše na mestu evropske vrednosti. Ja sam rekao, ja to čitam i govorit ću javno i govorim danas javno, evropske vrednosti su vrednosti Evropske unije, a ne Moldavije, Novog Krima ili ne znam tako nečega. Tako da mi imamo oko toga saglasnost. I Dveri su potpisale također. Tako je, oni to tumače drugačije, taj deo sa Evropom, ali to nisu stvari koje treba da nas dena. Oko nekih stvari, to su izborni uslovi, poštovanje izbornih zakona i sloboda medija, oko toga svi treba da se složimo i dogovorimo, ali ja ne mislim da je dobro praviti jednu veliku koaliciju koja će da okupi sve zajedno, jer neko neće glasati za tu koaliciju zato što je rusofil, pa neće zato što sam ja, moja stranka u toj koaliciji, neko zato što je eurofanatik, pa neće tamo da vidi Dveri. Zato mislim da imamo dovoljno vremena, prvo da se izborimo za izborne uslove, a drugo, bez obzira što se možda radi i o mesecima, ali mi moramo svaki dan da radimo na ostvarivanju tih uslova kroz našu borbu, da pred izbore još jednom dobro produbamo, promislimo, vidimo neke istraživanja, procenimo šta treba da se uradi i da izađemo na način koji će biti takav da motiviše 95-100% onih koji u Srbiji misle da je Vučićeva vlast loša. Jasno. Niste u početku bili saglasni, međutim i vi ste se priključili bojkotu u parlamentu. To su opet neka tumačenja, to su valeri, to nije nešto crno-belo. Naš predlog je bio, moj predlog je bio da mi aktivno bojkotujemo, to znači da učestvujemo u nekim raspravama gde se radi o suštinskim stvarima. Da li je atmosfera u parlamentu naliči ne na pijacu, na pijaci možda bude i prijatno, nego liči na, ne znam, na jedan brlog, da ne objašnjam šta je brlog, ko zna, zna. Ali slično je, ne baš tako odvratno, ali u mnogim parlamentima vizualno to izgleda slično, zato što je parlament neke države jedino mesto gde sede jedni pored drugih ili jedni preko puta drugih, ili ako hoćete jedni protiv drugih, predstavnici vlasti i opozicije. I tu uvek izbije neki mali kuršlus. Ako gledate engleski parlament, tamo vidite da se to viče kad neko ustane, ali se ne psuje, ali se ne kažnjavaju samo predstavnici opozicije, ali poslanici vlasti ne prave od sebe budale tako što glasaju na dugme, na zvono, ili tako što pišu besmislene amandmane da bi potrošili vreme. Ali da glasno negoduju, to je moguće. U japanskom parlamentu jednom godišnje tuča. U ukrajinskom to je bilo na svaka dva meseca. Imate još takvih primjera. Ne mislim da je to opravdanje za stanje u našem parlamentu, ali sam mislio da oko nekih tačaka moramo da budemo tu i da iskoristimo tu retku, možda jedinu mogućnost da građanima Srbije kažemo šta mislimo o tome. Recimo, imamo sad zakazane sednice za utorak, imamo zakon o centralnom registru građana Srbije, gde će na jednom mestu da se skupe svi podaci koji su mahom lični o svakome od nas, gde će na jednom mestu pisati kako se zovete, gde ste rođeni, šta radite, šta imate od imovine, kolika je procena vaše imovine, koliki su vaši računi u banci, sve. Naravno da to sve treba se uraditi za političare. Jer mi nemamo pravo na privatnost. I to već postoji. Imovina moja i nekih drugih i svih političara piše na sajtu Agencije za borbu protiv korupcije. Ja sam to objavljivao i kad nije bilo takvog zakona, a kamo li sam. Ali zašto bi imovina bilo kog od vaših gledalaca ili bilo kog građana Srbije bila dostupna? Naravno da postoji u tom zakonu zaštita tih podataka, ali mi jasno znamo kako je u Srbiji zaštita bilo čega što treba da ostane tajna. Tako da taj zakon bi imao smisla, ali kad Srbija dođe do nivoa razvoja društva, institucija i zaštite podataka, kao što to imaju neke velike ozbiljne zemlje. Ovako, taj zakon može da postane deo crnog tržišta za prodaju podataka o ličnosti, recimo da to prodate bankama, da to prodate nekim investitorima. To se inače radi. I to su krivična dela međunarodnog karaktera. Ja se bojim da je taj zakon predložen ne iz dobre namere da bi ljudi što pre došli do nekih dokumenta, pošto to možda se uradi i dan danas, nego upravo zbog toga da se stvori jedna
iluzija ili, boga mi, realnost, da je iluzija velikog brata koji gleda sve nas i zna sve o nama. Mislim da je na te probleme ukazivao i gospodin Rodoljub Šabić. Naravno, oni u tom zakonu s jedne strane govore da je to iskustvo Evrope, ali ne svih država. Ali naravno, ako se to desi u jednoj Holandiji, u jednoj Belgiji, sigurno neće doći do toga da to negde procuri. Ako se to desi kod nas, pa kod nas je izmišljanje kvazi podataka postala stvarnost, a kamoli objavljivanje podataka o ličnosti koji su vaše, moje ili bilo čije ljudsko pravo da ostanu zatvoreni ako mi to želimo. Jasno. A svakako ste vi uspevali da se izborite za reč i bili ste aktivni u parlamentu na sednicama za sednicama. To se nauči decenijama. Možda sam prvi put ušao u parlament negde u ovo vreme, mislim da je bio tu početak februara 1994. godine i sad će da kažu oni, ja, pa naravno, koliko je to prošlo, 25 godina, dosta više, nova lica. Ja sam najveći navijač da dođe nova lica na političku scenu Srbije. I izašao sam iz politike praktično potpuno, mada sam formalno ostao član neke stranke, isto negde u ovo vreme, nego tačno 4. marta 2004. godine, znači tu je 15 godina kako sam izašao iz vlasti i zamrzlo se 10 godina ili 8 godina, tačno bio potpuno, 9, potpuno van politike, ono, dosta je bilo od mene, ima drugih ljudi, neka oni preuzmu, uradili smo osnovne temelje, sad onaj deo gore može da se gradi, tako da ne morate da rizikujete svoju glavu, znači ne moram više ja da budem u tome, nego mogu da dođu ljudi koji ne moraju da budu baš tako hrabri. I cela ekipa tako u kojoj sam ja bio, ali njih nije bilo, naprotiv, došli su neki koji razaraju te temelje koje smo postavili sa Zoranom Đinđićem tamo negdje posle 5. oktobra u prve 2-3 godine vlasti, ili ih razaraju ili na tome prave nešto potpuno naopako. Mi smo stavili temelje za hram demokratije, a oni od toga prave sviljac. I to mora da se spreči. Ja sam se zato vratio u politiku i mislim da ne zauzimam nikome mesto, da uvek ima ljudi koji mogu, koji su bez političkog iskustva i opterećenja prošlosti političke. Nova stranka, čiji sam predsjednik u drugom i poslednjem mandatu, jer kod nas nema treći mandat nikako. Znači, ja još 2 godine mogu najduže da budem predsjednik nove stranke, posle će to biti neko drugi. 95% ljudi su ljudi koji nikada nisu bili ni u jednoj drugoj stranci. Znači, apsolutno nova politička lice, zato se i stranka zove Nova stranka. Ali sigurno da ima mesta i za iskusne koji su korisni, ako ne ništa drugo, upravo da one greške koje smo mi pravili, makar iz najboljih namera, ne naprave neki drugi, da ne gubimo vreme. Jer nije politika, to ću ponavljati stalno, stvar izmišljena zbog političara, nego zbog građana. I mi moramo da budemo efikasni, ne zbog nas, i da li ćemo mi da trajamo mandat 2 ili 3, to je manje važna stvar, nego je važno da procesi u društvu budu takvi da budu pozitivni i da budu brzi. Jasno, ali sa druge strane imamo i integrisanje stranaka koje su nastale iz Demokratske stranke. Kako vi to vidite? Demokratska stranka je, recimo, ona je reosnovana 90. godine u decembru. Već u januaru 91. su počela prva rasparčavanja, ali ja sam se malo šalio, ali i ozbiljno govorio da je to bio tad jedan proces koji je bio koristan, jer se praktično Demokratska stranka čistila od nekih koji nisu baš bili uvereni da to što je Srbija u Evropi, Evropa u Srbiji nešto dobro, i ona je toliko ojačala da je pod vođstvom Zorana Đinđića uspela da odbrani izbornu volju građana na lokalu 96. ali i 99. što je mnogo važnije, da napravi jedan potpuni preokret u političkom životu Srbije, smenom Miloševića. I to su bile, da kažem, one dobro cepanje Demokratske stranke, to je kao nuklearni proces, pošto se to dešava tako što se atomi cepaju, ali se stvara dobra energija. Naravno, svaki nuklearni proces može da koristiti i za dobro i za loše. Mi smo koristili za dobro, za proizvodnju nove energije. Nakon ubistva Zorana Đinđića, naravno je to bio veliki udarac za Demokratsku stranku i naravno da se tu pojavile razne ideje koje nisu mogle da budu kompatibilne, nisu se ponovo ojačale, nije više bilo energije koje imao Zoran da on to drži pod svojom kontrolom sve.
I naravno, bez želje da se poredim sa njim, ja sam vodio tu politiku još godinu dana, ali očigledno nisam ni mogao da je nastavim dalje. Onda se Demokratska stranka cepala više puta, tako da sad, ja mislim, svaki bivši predsjednik ima svoju stranku. To naravno nije dobro, bez obzira što to isto je jedan proces koji je legitiman. Znači, neko može, svako može da, ako može, da skupi dovoljno potpisa da ostane stranku, ali sigurno je da u ovom vremenu moramo napraviti na široki front za borbu protiv odvratnog, nenarodnog, nedemokratskog režima Aleksandra Vučića i svih njegovih botova, bilo da su ministre, bilo da su ovi što se kriju iza lažnih avatara na društvenim mrežama. I ukrupljavanje u nivou saradnje ili reintegracije jeste nešto što treba da se uradi. Razgovori o ujedinjenju stranaka, reujedinjenju bivših demokrata nisu počeli na način koji bi ja voleo da jesu. Mislim da je to posao koji treba prvo raditi tako što sednu predstavnici tih stranaka za koje se misli pa razgovaraju, ne tajno, ali ne ni pred kamerama. A da onda ako se dogovorimo oko toga, da onda izađemo pred javnosti i kažemo mi smo radili posao. U novoj stranci ima, ponavljam, vrlo malo ljudi iz Demokratske stranke, jer najveći broj ljudi su ljudi koji nikada nisu bili ni u jednoj stranci, ali ima i nas koji jesmo i ni jedno ni drugo nije loše, niti neka posebna vrednost, niti neka posebna mana, zavisi od čoveka, od imena do imena, od pojedinca do pojedinca. Ali ako bi reintegrisanje Demokratske stranke na principima, ciljevima, ideologiji i metodologiji Zorana Đinđića, odnosno Demokratske stranke u vremenu kad je on vodio, onda ja sam siguran da je većina članova nove stranke spremna da o tome ozbiljno razmišlja i da donese pravilnu odluku. Jasno, pomenuli ste malo pre da je program vaše stranke da vodi u Evropu i priključivanju, pardon, Evropskoj uniji, međutim imamo i danas, odnosno juče je bio sastanak opozicije sa evropskim izvestilacem McAllisterom. Želim da vas pitam da li su protesti mogući bez podrške Evrope ili iz Vašingtona? Nama ne treba, niti nam je trebalo ikad. To ide ona lažna priča o tome da je CIA srušila Miloševića, da smo mi plaćenici CIA i tralala. To je laž potpuna. Svako ko ima Google može da ukuca 2000. godinu kada se je ceo svet, taj demokratski, ubeđivo da ne izađemo na izbore koje je raspisao Milošević, jer će da nas pokrade, a mi nećemo imati snage da ga uhvatimo kao što smo to radili par godina pre toga. Madeleine Albright, mislim da je Šreder bio u Nemačkoj, da je Širak bio u Francuskoj, Chris Patten u Briselu, Solana u NATO paktu. Nikako mi smo rekli, to je naš posao, bez centa, bez političke, finansijske ili bilo kakve druge pomoći, mi smo uspeli da pobedimo Miloševića, da ga uhvatimo u izbornoj krađi, da ga nateramo u roku nekoliko dana da prizna da je krao. Tako da ni sad ne treba pomoć Zapada na te strane, ali treba nam to da prestanu da svojom pragmatičnom politikom budu saučesnici Vučiću onome što pravi od Srbije. Znači, zamislite u Evropi negde da se desi nešto kao sa Makom. Da ima firma koja uzima neke velike pare, pa vidite da je to firma brata predsjednika države ili tadašnjeg premijera, a onda oni kažu da su mu ukrali ličnu kartu. A čovjek slučajno radi u kovnici novca gde se štampaju lične karte. I da imate dan danas u APR-u da piše da ta firma još uvek postoji, da je u likvidaciji, piše vlasnik crtica, direktor crtica, kako to može? U kojoj državi normalnog sveta to može? Ili da vam, da dignete helikopter da biste se slikali pred novinarima kako navodno spašavate neko dete, da objavite već vest za sutrašnje izdanje novina, da taj helikopter bez bilo kakvog razloga se digne, jer bilo je kopnenih načina da se to dete dovede do adekvatne bolnice i da tu pogine osmoro ljudi i da onda vlast i Vučić, njegov ministar odbrane i svi drugi kažu da je pilot bio pijan. Zamislite to, članove porodice tih ljudi u helikopteru koji, zamislite da nisu čuli šta se desilo, nego da ujutru pogledaju novine i kaže ja vi tata spasio dete, a onda dođe neko posle pola sata i kaže tvoj tata je poginuo, a onda neko dođe sutra i kaže tvoj tata je bio alkoholičar. Zamislite to da se desi bilo gde u normalnom svetu. Sava Mala,
gde u sred grada dođu neki sa fantomkama, ne ovi što su bili kod vas pre mene, nego neki kriminalci pravi, a svi znamo i kako se zove firma, i ko je, čija oprema je bila tamo, i ko je bio na dužnosti, i ko, ili recimo da na koridorima da skažu gradimo bolje od Tita, a ništa nije završeno na vreme, recimo koridor Niš-Bugarska granica, za to je projekat 10 godina bio pre Vučićeve vlasti. Obezbeđena sredstva. Ja sam neki dan bio u Nišu, piše završetak radova 2016. Pa onda je ona devetka da se popila nešto pa da je pala na šesticu, ali bit će da oni kasne tu 3 godine. Da imate divljake na vlasti. U Brusu, taj Jotka, kako li se... Jutka. Ima Jotke na nekim drugim mestima. Onda je ludak iz Subotice koji je vređao ljude da im vadi grkljan. Onda u Tutinu imate skoro gde je u Centru za socijalni rad umru ljudi, tamo pogledate, direktor tog Centra za socijalni rad, mandat mu je istekao u oktobru prošle godine iz Muftine stranke. Hođa je inače, direktor Centra za socijalni rad Hođa. Nemam ništa protiv verskih prava, ali malo mi je čudno, moram da priznam. Bilo da je pop, bilo da je Hođa, bilo da je, ne znam, svećenik. To nije logično. I onda on traži da dobije neplaćeno, a mandat mu je istekao pre 3-4 meseca, da dobije neplaćeno i dobije od ministra ili ministarstva neplaćeno, da čovjek radi vjerojatno neki svoj posao. Plate penzije, diplome, gde imate hrpu ljudi koji su ukrali diplome, koji lažu, koji štampaju sami i to koriste. Institucije koje su razvorene, imamo republičku tužiteljku za, znači republičku tužiteljku glavnu, Dolovac, koju niko nije video. Ja se brinem, je li žena okej, da je neko nije kidnapovao. Koja je nadležna za svaku istragu tužilačku u Srbiji po zakonu, može da se umeša, da ne uzme ništa. Tu nema ničega, ne postoji. Imate policiju gdje rade ozbiljni ljudi, osim 10% koji su u vrhu, koji su ušli u korupciju, kriminali, sve drugo. Uniforme koje, pitajte policajce kada sretnete u ulici, ove nove uniforme koje su dobili, bilo žandarmerija, bilo obični policajci, da li su dobre ili su malo neobičnih, od neobičnih materijala pravljene. Skupština, već sam rekao, to je jedan, da ne koristim ružne reči, umjesto da bude hram demokratije, i to su sve stvari koje su nedopustive u EU i zato ja želim Srbiju u EU. Jer tu imate, nije ni tamo savršeno. I tamo ima problema, ima tamo i, ne znam, pedofilije, i neki tamo umiru od gladi, vjerovatno, i bogati plaču, i imate razne te priče, ali to su problemi 21. veka. Mi u Srbiji još uvijek imamo probleme 18. veka. Ne znamo gde nam je granica. Mi ne znamo kako se, šta su nadležnosti predsjednika Srbije. On je, po ustavu Srbije, protokolarna ličnost, nikako ne smije da bude čovjek koji je na čelu jedne političke stranke. Ne, to se krši već u nekoliko mandata, a on se razume u sve živo. Znači, samo što nije počeo da ne znam, porađa žene u prodorištima ili da sahranjuje ljude, to je već počeo. To inače radi. Bilo metaforično, bilo, Boga mi, ne samo metaforično. Tako da, to mora da se promeni. Moramo da stvorimo uslove da ako smo moja generacija, generacija vaše kamermana i nekih drugih koji su tu, koji je živala ceo život u nekim problemima, daj da stvorimo za buduće generacije neke uslove da žive koliko toliko normalno. I u ovom trenutku dok ja pričam sa vama, Forum mladih Nove stranke drži konferenciju za štampu gde su sročili jedan papir, to je ponuda omladinskim organizacijama drugih političkih stranaka, nevladnim organizacijama koje se bave mladima i dalje, i drugima koji se bave time, da se napravi jedan dogovor za budućnost Srbije. Gde bar tim ljudima, toj djeci koje su rođene u 90-im lošim, bar drugi deo života da im bude takav da žive kao sav normalan svet. Juče je baš gostovao lider omladinskog kluba Uroš Eleković zajedno sa njegovim kolegom Zoranom Borinom iz Srpske radikalne stranke. Imali su debatu ovdje kod nas u studiju po uzoru na debate koje su već ranije vodili, i bilo je moje pitanje kako je moguće da sada možete da vodite debatu sasvim mirno i normalno, a kako u parlamentu dođe do teških reči i tako dalje, i odbrana predsjednika omladinskog kluba Srpske radikalne stranke kaže da je adrenalin tamo viši.
Dobro, ima i drugih stvari. Ti radikali u parlamentu ne smiju da kažu ništa protiv mene, ne zato što su lepo vas pitanje, nego zato što se plaše. Opravdano. Tako da, i to je rešenje. Šalim se, ne smije strah da bude... U svakom slučaju čuli smo Uroša Lekovića, međutim, kažem, lidera omladinskog kluba Nove stranke i Srpske radikalne stranke, međutim, nema puno njih u medijima, lidera omladine u drugim strankama. Jedan od predloga u tom dokumentu je da mediji više pažnje ponude ne liderima omladine, niti stranačkim liderima, nego problemima mladih. Zašto ta deca odlaze? Zašto 45% dece koja je sad u srednjoj školi na početku studija vidi svoju budućnost u inostranstvu? Nije loše što oni žele da odu u inostranstvu. Loše što ne žele da se vrate iz inostranstva. Iz najrazvijenijih država Evropske unije odlaze ljudi da steknu novo iskustvo. Da li zbog zabave, da li zbog nauke, da li zbog nekih ličnih kontakata. Ono, iz Danske da se odu u Ameriku, iz Amerike da se dođe, ne znam, u Pariz. Ali sa idejom da se vrate. I to je dobro da pokupite neka nova znanja, neka nova iskustva, neke nove kontakte, pa da se vratite i da u svom gradu, u svojoj državi to kapitalizujete tako što radite sa celim svetom. Ali ovde ne, ovde je ono, zaboravim. Ako odem, ne vraćam se nikad, to mora da se promeni. Zašto? Imamo jedno srozavanje kulturnog nivoa nacije. To je pravljenje kulturnog ambijenta u Srbiji po želji Vučićevih botova i njega lično. Ja sam normalan čovek koji ide u pozorište, ne znam, od prvog gimnazije. To je čuđenje svih. On ide u pozorište, on je političar, ide u pozorište. Pa normalno da političar ide u pozorište. Ja sam, nažalost, verovatno više puta bio u pozorištu nego jedno 5-6 ministara kulture koji su prošli u zadnjih 20-30 godina kroz ovo vreme. Normalno je da to. Normalno je da znate koje su 3-4 knjige u finalu konkursa za Ninovu nagradu. Naravno da morate znati ko je dobio Sterinu nagradu. Naravno da znate ko je pobedio na konkursu koju organizuje Filip Moris u Nišu kao deo obaveze o kupovini fabrike duvana, gde oni daju najveću nagradu za slikarstvo za početnike u Evropi. Znači, nominalno ona nije vjerojatno najvažnija po značaju, ali po pare, 10.000 evra dobije onaj ko osvoji prvu nagradu. Znači, to morate da znate. Ne, ovde se stvara atmosfera da onako najgori bašibozu koji vidimo u tim reality show programima koji su kao sloboda. Ozbiljno. Ajde što ne izađu na ulicu da se tako ponašaju ti koji su tamo slobodni. Šta su radili u životu bilo ko od njih, nego služe kao cirkuske lutke ili lutke žive cirkuske stvorevine, da bi neko sedao i bio oduševljen time šta je ko kome majku, oca u kupatilu, van kupatila. Znači, to je deo onoga što stvara država svojim pristupom. Kreiranju kulturne scene, kreiranju obrazovanja. Reforme obrazovanja su zakočene. Nego je uvedeno to, kako se zove, sad sam zaboravio izraz, dualno obrazovanje, gde od prilike spremate svakoga, on želi da upiše filozofiju ili istoriju, ne znam šta, ne, da ga naučim ja da on zna da klemuje žice, pošto Vučić dovodi poslove samo tu do 182 evra koliko se plaća, gde mora da se nose pelene, iako ste odrasti, jer neće da spustite da odete do toaleta, i uči ti šta hoćeš, a ćeš da završiš u tome da klemuje žice. Ili da šiješ nešto. Pa da ti se začudi predsjednik juče da i muškarci znaju da šiju. U direktnom prenosu. Tako da, moramo da stvorimo ambijent. I pravni, i institucionalni, ali taj kulturni i subkulturni koji će da kaže, čekaj, mi smo u Evropi 21. veka. Mi nismo negde... sad da ne vređam, ali recimo u centralnoj Africi gde još uvek verovatno ne znaju da li ima struje ili nema struje. Da li se zalažete za ukidanje reality programa ili možda po sistemu kakav je Crna Gora napravila, a to je plaćanje, dodatno plaćanje novca za kanale koji prenose reality program? Apsolutno. Ili se slažete sa ministrom Vukosavljevićem koji je izjavio svojevremeno da treba ukinuti reality program, pa je ministar Stefanović izjavio da... Nacionalne televizije sa nacionalnom frekvencijom ne smeju da imaju reality show. Ako nemaju drugi program, oduzeti im tu licencu. Sad nema potrebe da to ima veze sa televizijom uopšte.
Ko će to da gleda? Ima na YouTube-u, na internetu razni gluposti tog tipa i gorih nego što je ovo. Pa ako neko baš ima taj nivo svoje dijagnoze, neka gleda to. Ali to ne sme da se troši, jer nacionalne televizije sa nacionalnom frekvencijom troše nacionalne resurse. I vaš i moji. I svih drugih koji ne gledaju to i gade se pomisli da pogledaju na to. Ako novine nemaju šta da pišu, nego o donjem vešu i ne znam čemu, ovoga ili onoga, spalite ih. Spalite ih, odnosno nemoj da ih spalite, nego nemoj da trošimo šume od kojih se pravi ta hartija, nego neka, znači, najveća kritika vlasti, analiza kritike vlasti, službeni glasnik, jer tamo vlast mora da objavi sve gluposti koje donosi kao zakone i kao odluke, a to đubre što počinje, da ih ne reklamiram, ponovo znaju svi šta ja mislim o Informeru, Alo, ponovo o Kuriru, neki Telegraf, šta li je, znači neću da ih pominjem, samo ću da asociram, i boga mi i ovi drugi su vrlo prljavi, ali kao eto, nešto se razlikuju, to ne zavređuje da uzmete u ruke, pazite, kad uzimate to u ruke, može kožna bolest nekada se rodi. Da se vratimo protestima, jedan od 5 miliona, protesti su se raširili po čitavoj Srbiji i zaista sve više ljudi na isti. To je dobro, to govori o tome da postoji ta energija ili da je ponovo probuđena, da je, meni se čini najvažnije to da se strah onako povlači pred tom pozitivnom energijom. Ljudi, ja bio sam u Beogradu još par drugih gradova, srećem ljude koji sam viđao tamo i 96. i možda i neki ranije, srećem i policajce s druge strane s kojima se viđam 30 nešto godina, pitam jedno kada ćeš ti u penziju se. Pošto imaš beneficirani radni staž, a gledamo se preko kordona od 93. recimo. Kaže, još malo, čim vi dođete na vlast, znači sledeće godine. Ta opcija, ne ja lično. Tako da je to dobro. Mislim da ih treba još bolje artikulisati. Mislim, prvo treba se pojača razglas taj u Beogradu i na drugim mestima, da ljudi čuju. Ljudi dolaze čak i da ne čuju govornike i razumem ja i to, nego da samo pokažu ovako, ali bilo bi dobro da se to još uvek i čuje dovoljno dobro. Da nemam ništa protiv da se priča otvoreno bilo kome koji ikada bio na javnoj sceni, a posebno u političkoj sceni Srbije. Ne verujem da pomaže bilo kome i ostvarenju bilo kog cilja to da se kaže svi su isti. E, ja bih baš volao da mi neko kaže, ti koji kažu svi su isti, i viđamo iste ljude 30 godina, mene viđaju 25-6, po čemu sam ja sličan? Evo ja, da stavimo nekad sledeći govornik u četvrtak, u petak i subotu po svim tim gradovima, kažu šta sam ja to uradio. Šta je to što ne valja kod mene, osim što imam 58 godina, to znači da još jedno 9 godina treba da radim inače, šta god da radim. Ja sam bio i čovek koji je bio apolitičan, ne apolitičan, nego čovek koji nije bio politički aktivan na nekoj stranci, a bio sam sponzor te neke stranke, pa sam bio politički aktivan, pa sam bio hiperpolitički aktivan, pa sam izašao iz politike, pa 7-10 godina skoro bio van politike, pa se vratio i ja mislim da ta priča, ta Brehtova priča ili priča iz stare Atine, da ljudi koji kažu za sebe da su apolitični, u antičkoj Atini naziv za njih je bio idiotes. A Breht kaže da su to ljudi koji ne shvataju da politika utiče na kvalitet njihovog hleba koji jedu i da će ga biti uopšte i da će oni moći da ga kupe, o kvalitetu sadašnjosti i budućnosti njihove dece, bilo u pitanju školovanja, zdravlje ili bilo šta. Znači, to kad neko kaže mene ne interesuje politika, ja kažem nemamo o čemu da pričamo više. Mene interesuje sve. I književnost, i pozorište, i drago mi je što su neki glumci uzeli veliko učešće u celom tom narodnom procesu i protestu i građanskom. I bolje da glumci uđu u politiku i da pokušaju da budu političari, nego da političari hoće da budu glumci i da se tako i ponašaju, ali generalno treba shvatiti da to nije baš ista stvar. Ne možete da glumite političara,
nego kad se popnete na kamion, vi ste političar tog trenutka i to nije ništa loše. Imate odvratne političare, imate dobre političare, imate odlične političare. Imate netalentovane glumce koji se nekako vuku i drže se za neki radni odnos na nekom pozorištu, imate plejadu fenomenalnih glumaca. U svakom zanatu imate dobro i loše. Ne može zanat sam po sebi da bude definicija nečega dobrog ili nečega zlog. Videli ste na prethodnim protestima u Beogradu da smo imali, da kažem, eksces sa radnicima javnog komunalnog preduzeća, Gradska čistoća. Kako to vidite? Da li to vidite kao provokaciju? Nedopustivo. Ja nisam video nijedan snimak koji bi mogao da dokaže tu tvrdnju. Ali mislim da je nedopustiva ta zloupotreba tog navodnog ekscesa, to privođenje teh jadnih momaka koji rade za neke bedne pare, da moram da kažem, su bili ugroženi, a kako to da se ne dokaže? Tolika policija, tolike kamere po Beogradu, Huawei ili neke druge, da li ih je doneo, kako se zove, sadašnji ministar Vulin, kad ih je prodavao dole i kupovao za Kosovo, da li je to ovaj nesretni Marko Đurić, da li je to nesretni Stefanović, ne znam da li njegov otac, osim što prodaje oružje sa dozvolom MUP-a Srbije, da li i uvozi za MUP Srbije, to da vidimo, ili to radi neki asomakum pod nekim drugim imenom. U svakom slučaju, ako je neko napadnut u centru Beograda, na trasi gde prolazi protestna povorka, znači sigurno je bilo kamere. S druge strane, gadim se te prilike, jer mi neko dokazuje da su vešala simbol protesta. Nisu. To ne postoji u srpskoj tradiciji. Sad, da se malo grubo našalim, na ovim prostorima, bilo da se u celom Balkanu, bilo da se radi o Srbima ili o nekim drugim narodima, tradicija ovde nisu vešala, nego na nabijanje na kolac i klanje, ne do bog. Tako da, mislim da je i to loša stvar. I da neko sad od vešala tu proizvodi neki simbol koji je, bilo da je u pitanju da će nekog da veša ili će da izvrši samoubistvo. Ja nemam razumevanja ni za koga ko želi nekog da veša, makar i metaforično, niti imam razumevanja za nekoga ko zbog teške situacije hoće da se ubije. Bori se, brate. Uđi u borbu. Povedi sa sobom svoje prijatelje, istomišljenike, komšije. A ne da ćemo da rešimo na takav način. Prema tome, mnogo zloupotreba organizatori protesta, koji, eto, i tu je počelo nešto, da neko je registrovao jedan od 5 miliona kao brend, pa da ne ulazim u taj deo, ja mislim da je vreme da bude jasno ko su organizatori protesta, da imamo imena i prezimena ili organizacije. Upravo zbog toga da nam se negde ovaj odvratni režim ne ubaci neke provokatore koji će nevine ljude koji iz najboljih namera to rade da rasteraju ili ne do Bog da ih ugroze na neki drugi način. Da li ovu provokaciju vidite kao sastavni deo kampanje pod nazivom Budućnost Srbije koju vodi predsednik Srpske napredne stranke i aktualni predsednik Srbije Aleksandar Vučić? Evo, jutro su mi poslali preko Vajbera iz Niša neki flyer. Vjerojatno će se već pojaviti na društvenim mrežama, gde se deli po Nišu. S jedne strane piše žutica je zarazna bolest, a s druge strane piše Demokratska stranka i jedno 5-6-7 likova ljudi koji su nekada bili u Demokratskoj stranci, uključivi mene. Ja se šalim, rekao da nisu demokrate ove sadašnje štampale to, pošto nema Lutovca. Ima svih drugih. Znači, to je kontra reakcija na one laži koje su okačene po tunelu i po Beogradu. Te laži su evidente i proverljive. A ovo je kleveta. Ja sam 15 godina, evo 4. marta, 15 godina van politike. Da sam uradio bilo šta, da sam uzao 3 salvete iz bifeja u vladi ili u skupštini, i bilo je dovoljno vremena da budem uhapšen, ili nešto gore, da budem uhapšen, da odslužim već. Ovi, kako sude, kad pokušate ubistvo novinara, vaše kolege u Obrenovcu, dobijaju nanognicu, znači da sam ja ukrao recimo 500.000 evra, kao što kažu, za tu subvenciju. Ja bi već 5 puta odslužio kaznu, da je to tačno, a naravno nije tačno. Nema nikakve veze sa tim i to je proveravano 50 puta, kao i sve druge laži
koje se šire o meni i o drugim kolegama, ali ne možete sad da vodite takvu kampanju da kažete ovi su pre nas sve to pokrali. Tri godine je bilo od 5. oktobra do dana, manje od tri godine. Kad sam ja izašao iz politike, nažalost Zoran Đinđić na tragičan način godinu dana pre toga, podveli smo krivične prijave protiv svih. Nismo uspeli da sprovedemo lustraciju i to ne mogu da oprostim ni onima što su došli posle nas, kao da nisu hteli to da urade. Ali mi smo podveli krivične prijave protiv svih u koje smo sumnjali. I protiv te Mire Marković koja je dan danas osuđena. Za to i protiv mnogih malih Miloševićevih kopija, botova, smrdi buba i ne znam čega sve. I tu nema nikakve sumnje. Nema to. Čim ne podneseš krivičnu prijavu, ti vršiš klevetu. Jer obaveza državnog funkcionera po zakoniku o krivičnom postupku je da ako bude upoznat sa mogućnosti da se desilo krivično delo, obavesti nadležni organ. Činovnik u državi je i predsednik države, i predsednik vlade, i ministar, a kamoli neki drugi. Prema tome, kad Vučić kaže to su lopovi, na koga god da misli ili da pomene, ako nije podneo krivičnu prijavu protiv njega, on je ili saučesnik, ili je on krivac zato što vrši harangu nad nekim bez bilo kakvog osnova. Hajde da samo se osvrnemo na kampanju Budućnost Srbije. To je klasika, znači jadni ljudi koji ima je obećano da će nešto dobiti ako budu deo te cirkuske turneje. Nisu samo sendviči, Boga mi ima tu i kisele vode, vidi se u zadnje vreme. Ljudi kojima je dosadno, ljudi koji nisu možda zbog u 90-ima kad su bili mlađi imali priliku da upoznaju ni Srbiju ni svet jer su bili taoci Miloševića, Šešelja, Dačića, Vučića i svih tih drugih. Možda i da vide malo, recimo neko iz Pančeva nije bio, otkud znam, u Guči pa da vidi Guču, neko iz Niša nije bio, gde je bio juče, u Medveđi pa da vidi Medveđu. I jedna genijalno to znaju kolege iza kamera, kako njihovi kamermani hvataju kadrove gde vam se čini da žele da pokažu da ima 10.000 ljudi tamo gde realno nema 5.000. Laži, gde ide nesretna predsednica vlade da bude, kako bi rekli, predigra Vučiću, da ona, Vučić da izgleda viši, lepši i muževniji kad je ona tu. Što teško ide. Bar ne sve od te tri stvari, gde on laže, on ponovo priča o opoziciji. I o tome jedan dan priča da je najcenjeniji na svetu i da imamo prijatelje svuda, a onda drugi dan kaže da smo u teškoj situaciji, a sve ide ka tome da prizna Kosovo. Ne za šaku dolara, nego za ogromnu svotu dolara. Naravno da je vrlo teško, bez rata nemoguće vratiti Kosovo u integralni deo države Srbije. Ali, da ga priznate tako što niste ostvarili minimum uslova za normalan život ljudi koji su, rekao se, manjina na toj teritoriji. I temelje večnog mira u celom regionu, vi ste gori nego oni koji su klali, da li sa šubarom ili sa onim kečom na glavi. Ima krivih i sa jedne i sa druge strane. I u Bosni, i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, i na Kosovu. To nema nikakve sumnje. Ali najveću krivicu će doneti neko ko će na sve to da zažmuri, da kaže, evo ja sam podneo žrtvu. Nemoguće je pobeći u 21. veku. Čak i da imate milijardu u kešu. Prema tome Vučiću, pazi šta radi. Dajte nam komentar, dugo ste u politici. Kako komentarišete to što predsednik obilazi škole nedeljom u sezoni raspusta, dece ima ili decu obolelu od teških bolesti? To je evidentno državno nasilje. Gde imate raspust pa dovedu decu. Gde sam juče, sam gledao, bili su u Vlasotincu gde, ali u Vladičnom Hanu, gde dete ide direktan prenos, pa nisu mogli da izmontiraju to da se ne vidi. Proziva učiteljica dete i dete kaže ono što su ove devojčice naterali da smisli, dobro nam došli gospodine predsedniče, a onda se čuje glasnije. I onda ona ponovi to glasno. Pa onda oni recituju predsedniku. Poslednji put je to radio Tito. I sad to radi iz Severne Koreje. Niko normalan to ne radi. To je bolest. To nije samo politička bolest.
I u toj bolesti saučestvuju svi oni koji trče oko tog Vučića i nude mu praktično decu. On je došao do nivoa da želi da ostvari pravo prve bračne noći. Ne znam da li bi se snašao u tome, to je bilo nekad kad su turske age imali, da ne ulazimo sad u eksplikaciju toga. Znači, to da vas, znači on otvara fabriku gde sede oni ljudi koji šiju za mašinama i nose prsluke. Na prslucima piše probni rad. Ne, on je već zaposlio 30, piše, samo treba neko zna da čita. Ne, on je zaposlio već 2000 ljudi. Dobro, sad je 50. Naravno, naravno 10 godina će biti do 72 ako se ne zatvori, ali on je rekao 1000, 2000 ljudi. Kao što je, ima slika gde on zateže šraf na pruzi Beograd-Budimpešta, gde je ta pruga, ta maketa je bila metar i po, to što on zateže, imate fotografiju na društvenim mrežama, i to će biti gotovo do 2016. godine. Ne to, nego sad su ukinuli voz Beograd-Novi Sad-Budimpešta. Znači, ne postoji ni 19. i tad je nešto još išao, sad ne ide ništa. Ne pričam ono što je bilo dole, ne pričam konačno da mi neko kaže taj genijalni plan o tom kanalu Dunav-Morava-Vardar, koji je Toma Nikolić je promovisao i njegov prijatelj, otac njegove snahe, koji je sad ambasador u Kini, a Vučić nije rekao nikada da je to loša stvar. Samo da mi kaže, recimo Zorana Mihajlović možda mi to kaže, ili neki od doktora, da li mali, da li ovaj Nebojša iz Beograda, na koju stranu ide ta voda? Pošto Dunav ide u Crno more, a Vardar u Egejsko more. Je li to ta voda u tom kanalu, jedan dan ima par nepar, jedan dan ide u Crno more, drugi dan u Egejsko more, ili je dvosmerna pa ide tamo vamo, ili ima neku ne znam kakvu treću varijantu, i to niko živ nije rekao da je to kretenizam. Znači, kreteni, to gubiš, ono, ne ljudska prava, ne gubiš poslovnu sposobnost kad ti pade na pamet tako nešto, osim ako nisi, ono, u nekom eksperimentu za ne znam šta. Znači, to su, i takvih stvari imamo svaki bogovetni dan. Pa sigurno sam da bismo mogli da nastavimo nabrajanje i događaja i projekata koji su, kako bih rekla, nonsens potpuni. Da, ili fabrika mikročipova, to se sećam, pre jedno 40 godina Todor Živko, tadašnji predsjednik Bugarske, je otvarao prvu fabriku poluprovodnika u Bugarskoj i onda je rekao, ove godine otvaramo fabriku poluprovodnika. Sljedeće godine ćemo da otvorimo fabriku provodnika, celih, ne poluprovodnika. E, to je nivo onoga što mi danas imamo kao vlast. Jasno, ovom šalom, šalom ćemo završiti vaše gostovanje. Hvala vam što ste bili gost, poštovani gledalci. Čuli ste predsjednika Nove stranke, gospodina Zorana Živkovića. Mi se vidimo u ponedeljak u 10 sati.